neposredno u svakom odlučivanju i te kako ima uticaja ono što je kompletan državni aparat i kompletno društvo u stanju da i kontroliše da li se mere sprovode ili ne i kako se sprovode. Prema tome, konkretno za puštanje pasa i izlazak pasa, direktno smo pitani i mi smo rekli da mogu da izlaze. Međutim, zloupotrebe toga su prikazivane i prikazane u tom nekom izlasku između 8 i 9 sati. I to je suštinski, znači svaka mogućnost zloupotrebe, kada se nešto što je dato u najbolje moguće svrhe zloupotrebljava, to više nije struka, nema nikakve veze sa strukom. To je pitanje način kako će se to razrešiti. U takvoj nekoj odluci da ne može više između 8 i 9 struka, bar ja lično, ništa nisam pitan i to je jednostavno istina. To ne znači da ne podržavam svaku odluku koja će sprečavati česte kontakte i masovno okupljanja koje su se dešavala upravo u to vreme. Tako i za sve. Kada se govori o sajmu i bolnici u sajmu, otvoreno kažem pred svima sa punim srcem da je to apsolutno najbolje rešenje koje je mogla Srbija da donese. Sve drugo bila bi ozbiljna greška.